Zdravo. Zdravo. Danas ćemo vam pokazati kako srpski gejmeri igraju FIFA 14. Imali smo već jedan klip okačen, ali je bila loša slika i izgubili smo utakmicu. Sada ćemo probati da se revanširamo. Ako Bog da, ako ne, izgubili smo i to je to. Samo da isključimo komentatore i to. Tako, sad kad smo isključili ovo, sada ćemo ići tamo i da igramo. Samo da mi sve ovo isključimo, tako. I krećemo. Šta je cilj? Aha. Treba pre. Evo ga. Evo ga. Evo ga. Jao. Evo ga. Jao. Eve ga. Evo ga. Idemo. Trpaj. Ajde igramo. Zavisi. Da li ćemo pobediti. Ali teško. Teško, ljudi moji. Pošto je Real Madrid jak protivnik. Ali Neymar! Radimo razne stvari. Kakav sjajan udarac, strahovit. Pogledajte ovo. Barcelona vodi. Od prvog minuta. Šalimo se. Vodi od drugog. Igramo, ljudi moji. Šta drugo da vam kažem. Nego sjajni ste. Vidi ga malo. U sljedećem klipu, ako budem pravio da igram FIFA 14, vi mi u komentarima recite koji klub da uzmem. Real, Barsu, Paris Saint-Germain, Milan, Juventus, Bayern, Borussiju ili tako neke klubove. Koje god da klubove kažete, ja ću s njima igrati. Samo u komentarima recite i ja igram. Evo, vidimo kako Benzema izlazi. Super. Izlazi im jedan od dobrih igrača. To je bačena lopta. Bila. Ljudi moji, mislim da ćemo ovo dobiti, ali još ništa ne znamo. Otprilike samo govori. Ali možda bude izjednačeno, šta znate, vidite da je Real dobar jako. Dobar je Real jako, ali jebi ga, ja sam jaka konkurencija. Evo vidite mene, ne možete na pola terena da. Tu bi trebao Neymar da prođe. I evo prilike. Neymar! Jebem li ti. Krv. Kako se krljaju, ljudi moji, da li ste vidjeli? To je čist penal. Ali iskreno. Aj kažite u komentarima da li je bio penal ili nije. Čist penal, bre.
Gde je bila Gde je mali... bila mali... Gde je bila Gde je mala bila mala... Marija? Marija? Kad je pukla bomba Kad u je pukla ruci. bomba u ruci. Svuda. Svuda. Šta da kažem? Šta da kažem? Igramo. Igramo. Trči. Trči. Trči, trči. Trči, trči. Trči bre. Trči bre. Uah. Uah. Puf. Puf. Muf. Muf. Ajde. Hajde. Ajde. Hajde. Sad. Sad. Drž ga. Drž ga. Ha. Ha. Ajde. Hajde. Evo ga. Evo Evo ga. Evo Aj ga. mali. Aj mali. Trči. Koji kurac sudija? Koji kurac sudija? Papacijum lop. Papacijum lop. Nije offside. Nije offside bre. Uopšte. Uopšte. Dragane. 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 Drži ga. Drži ga. Pa šta sam ti Šta rekao, sam ti sunce rekao, ti jebem sunce ti bezobrazno. jebem bezobrazno. Milane. Milane. Trči bre. Trči bre. Sam igrač. Sam Milane. igrač Milane. Neymar. Neymar. Sjajan šut. Sjajan šut. Neymara. Neymara. Ali nedovoljan. Ali da savlada nedovoljan da savlada Iker. Iker. Kasiljasa. Kasiljasa. Ipak nije Ipak nije Kasiljas. Kasiljas. Vidjeli smo za ovu Vidjeli smo nesigurnost za da ovu nije nesigurnost Kasiljas. da Evo nije Neymarovog Casillas, evo šuta. Neymarovog šuta. Da li je to bio Da li Neymar? je Ja to mislim bio da Neymar? jeste. Ja mislim da jeste. Ljudi, hvala vam što Ljudi, me hvala gledate vam što me upravo gledate sada. upravo sada. Zadovoljan sam vama. Zadovoljan sam vama. Pedro! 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 Unutrašnji deo Unutrašnji stopali! deo stopali! Wow! Wow! Pedro! Pedro! Braća mojim dvostruka, Braća ljudi dvostruka, moji! ljudi moji! Idemo do pobede! Idemo do pobede! I pogledajte I samo! pogledajte samo! Kako je on prošao Kako je on tu! prošao tu! Unutrašnji, spoljašnji deo spoljašnji deo stopale! stopale. I bili smo da I zatvorimo bili smo da vrata, zatvorimo vrata. pošto smo se smrzli Pošto ko smo se pičke, smrzli ko pičke. a ovdje je grelica, A ovdje je grelica. ali mi ne grejemo ali dve mi ne sobe, grejemo dve sobe. tako da smo se